Dobar dan. Dobar dan, ja što nismo vas zvali. Dobar dan, dobri ljudi. Šta se događa? Pa rade nam put već godinu i po dana, gušimo se u nekoj divnoj lepoj prašini i na kraju nije dobro organizovana cela ova priča, pošto radnici koji rade niti imaju nekog svog inženjera, niti nekog ko upravlja i vodi ovim poslom. Radi se s brda dola. I s obzirom na celokupnu ovu situaciju, ovo je put koji je jako prometan kako za bicikliste, tako za automobile, teška i laka vozila, a pritom dosta imamo invalidna lica koja se voze kolicima i na ovom putu je jako opasno da se oni uopšte kreću. A zašto je opasno? A ništa nije regulisano. Čak ni pro trotaru da se voze. Dobre, širina puta je problem. Evo, malo pre su prošla dva kamiona, nisu mogli da se mojmo iđu, možete da vidite, ivičnjak su čak pomerili. Znači, je tako? Eno, u Jašiju. Tako, mora da jašim, da. Znači, što kaže Dragan, imamo nekoliko sugrađana koji mora da žive u invalidskim kolicima i da obavljaju svoje životne funkcije. Ma manje više to ne, nego... Tako da im se ne može razmineš. Bicikla da pođe do Zgo i dva auta da se... Kamiona koje je pošao ovde. Idem ja s auto do Zgore, deca na put, klizavo je sneg kao što znamo ovde što živimo. Koji će bude kriv kad pogazim ja ta deca? Ja li će budem kriv ili tija puta što je teka napravio kad nema gde da... To mi uopšte nije jasno da je došao neko čar, on ti ga bolje izmerili. Dobro, šta sad vi... Hoćete predsjednik mesne zajednice? Gde... Hoćemo da se proširi, putat normalno kamioni, dva da može da se razminu. Put je 5.20. Da se put vrati na staro, ništa, da, ništa više. Znači to je još 20-30 cm sa ovi, sa one strane, to je to. Dobro, evo ja sam juče merio 5.30, a tamo kod Buvljaka je 6.30. Evo, samo to kao informacija. Tako iza je, znači... koje stojim, pokazao se mi. Gospođa, vi šta kažete? Evo šta kažem, neki ljudi iz opštine su obećali da će danas da dođu. Samo malo. Pa ne, on čovjek vozi. A on vozi nego kako ostava tamo mesto. Evo tamo, s druge strane nema gde. Ovde idu šleperi. Idu jedno, drugo, to je. Evo, pogledajte. Izvinite, prekinuo sam se. Ništa, kažem, imamo neko obećanje od nekih ljudi iz opštine kao treba da izađu, da se ovo ne nešto meri, da se rešava. Međutim, evo, mi već dva dana izlazimo, niko ne dolazi. Juče su bili neki ljudi, ali sad... Ama ko vam je rekao da će danas da dođu? Evo sad i Slobi priča, ima neku... Lažno se već dva dana. Slobi, ovdje dođeš ovam. Ajde, ajde, predsjedniče, dođe. Aj, Piratske vesti to objavljuju. Pa ko je njima to rekao? E, sad ne znam. Ko je to rekao? Smo to na Piratske vesti. Ko je vama rekao, dobar dan, da će ovdje da dođe? Odakle informacije? Ko je izvor informacije? Zvao me Aleksandar Ćirić. Ko je Aleksandar Ćirić? Iz opštine. Šef kabineta? Da, zvao me da će da dođu ovde sad. A kad vam je rekao on? Jer on bio je znadna kod vas, Aleksandra Ćirić? Bio je juče. A znači on je rekao Piratskim vestima? On je kumu javio? Nemam pojma, to smo... Molim? 15.13. Samo kažem da su mi najavili. Slobi, ti valjda štitiš interese ovih ljudi ovdje? Ja štitim sve... Ti ja smo razgovarali pre neki dan. Ja sve interese štitim i ovo što treba da dođe, ne znači ja... I to štitiš, tako je. Radim na tome, zovem, tražim da se nešto pokrene i zbog toga... A ti si zvao Aleksandra Ćirića? Aleksandar Ćirić je zvao mene da mi kaže da će da dođu sa glavnim projektantima i velim ljudima što... A kad je rekao dolaze? Prvo mi je rekao u 11, pa onda u 10. U 10? Da. I evo sad je koliko... Evo sad je koliko... On je uglavnom intervenisao da se ne pravi kalabuka ovde, razumete? Nisu oni došli... To je čisto da bi nas... Koliko ja vidim, vi ne pravite kalabuku. Da krivo drinu, razumete? Njima je bio više interes da se ljudi... ne okupljaju i da ne prave ovde razno razne... Gospodine, vi mi ništa niste rekli. Ali šta da kažem, put je užas. Skratili ga, ne može da se razminu dva kamiona. Problem nam je voda. Kad padne kiša,
bujična voda poplavlja nas. Mene i garažu poplavila za dva meseca dva puta. Evo možda snimate tamo gde stanuje, ova zelena. I tamo ide voda pravo? Da, pravo u, u garažu. Dobro, ali... Ima, ali... ima je kod... Prioritet je put. Prvo je prioritet put, a posle da rešavamo... A posle da rešavamo... Ništa više ne tražimo, što? Samo da vam kažem, zvanično, mi smo juče dobili, dobijamo informaciju da se put danas zatvara u 9 i do 1 i od 12 i od 1 do 4, da počinje danas asfaltiranje. Pa počeli su. Ako krene asfaltiranje, gde? Evo, od Ozgo. Pa voze Ozgo. Ako krene asfaltiranje, onda džaba vam bilo sve. Pa očito smo mi zakasnili. Bićete u puno udesa i puno... Treba da se stani, da se prekine asfalt. Jer što da asfaltiru, a posle da deca ginu i mi, mi da idemo na, na robiju zbog kraljeta. A gde, u, u, u vašem naselju asfaltiraju ili iznad? Naravno, u startu naselje, na početak naselja. Na izlazi iz kira. Tamo kod one krivine? Da. Da se stane ovamo, na put, da se zaustavi saobraćaj da mora da ima prijava u policiji. Prijava 5 dana unapred. Trebalo je se prijaviti, trebalo je.